Janjuče, dobro veče. Dobro veče, Sigma. Kako si? Pa onako, šta bi ti rekao, nije mi baš dobro, ali bojim se iskreno. Nije ti toliko loše da ne možeš da budeš iskren, jel tako? Naravno, uvijek ću biti iskren. Hvala ti. Najveća moja greška je bila sinoć što se ja kunem ovde za neke stvari koje nemaju veze s vezom, da je meni neko nešto uradio, da sam ja nekoga ljubio. Znači da je bilo ikakve da je bilo išta od toga, ja mislim da bi to već ljudi vidjeli i znali. Meni je savest čista, najčistija na svijetu, razumiješ? Koja može da bude ovde, djevojku nisam ni pipnuo nijednom. Kad su bila ta dva pisma, totalno je prestalo sve, ne prestalo sve, nego dopisivanje. Ja Sari verujem da je ona kroz... Ja sam u jednom trenutku isto pomislio da se i ona sprda sa mnom i onda je prestalo sve. Jedan kontakt, bilo čega. I meni je izgledao kroz sebe, ja ne mogu riješiti dušu da napadne djevojku sad da se ona meni... Možda sam ja nje osvidio, možda se ona meni sviđala. To, ne mogu ja griješiti sad dušu da napadam nju, da ona kaže nisam se zajebavala, a ne znam da li se zajebavala. Da li me kapiraš? Naravno, ja kažem da se zajebavam, ona kaže... Šta, napadam djevojku sad da kažem nisam se zajebavala, a ne znam da li se zajebavala. Od tog trenutka ja sa Sarom zavolio prvo i jednog trenutka ovde, sećam se kad je bila ovde, kad je patila i ne znam ja šta, kad je bilo teško, ja sam bio sa njom. Nijednog trenutka nisam ništa ljubavno rekao niti uradio. Ni ja, ni jednog trenutka to nisam uradio. Nijednog trenutka, prema to nisam osjetio. Zato mi je krivo bilo kad me neko povezuje s nekim stvarima, gdje sam ja totalno zaboravio na te stvari, ako mi vjeruješ. Totalno sam i zaboravio o čemu se radi, i pisma, i onda čujem, još gore od pisma, neke stvari, šta ona meni uradila, da se ja ljubio sa njom. To je za mene bilo katastrofa. I samo te stvari mogu da me bace u depresiju i da ugrožavam, kako se zove, moje porodice nešto da razmišljaju o ovim stvarima koje su totalno, ne znam kako ti objasnim. Meni nije žao mene, sad ja zbog mene, nego mi je zbog ljudi koji će sutra pročitati nešto i pozvati Enu ili moju ženu i reći vidi ovo. A ja ne mogu da objasnim da to veze nema s vezom. Razumiješ, veze s vezom nema. Meni u svakom smislu. Kako je moguće da ne znaš gde taj čovjek živi? Bore ne zna svoju adresu, a ja inače Slobodanov broj 3 godine nisam mogla da zapamtim. Tek sam posle, sad ga znam, 3 godine nisam mogla zapamtiti, a živjeli smo zajedno, tako da to nema nikakve veze. A u ostalom, bila sam u kući, znam gde se nalazi, kako izgleda unutra, tako da to nije uopšte problem. Znam kuda se ide i kako da stignem do kuće, samo ne znam broj i ne znam ulicu. A u ostalom, to je u Budvi, tako da nemojte mi zameriti. Ali kažem, stvarno nisam znala, Slobodan zna da nisam znala njegov broj na pamet prve, ajde kažem, 2,5-3 godine. Tek sam poslednje 2 godine naučila.